Pre nekoliko dana javno preduzeće vodovod i kanalizacija započelo je novu građevinsku sezonu. Prva ulica u kojoj se radi na zameni vodovodne mreže je ulica Carice Milice. Građevinska sezona je krenula pre nekoliko dana i to baš ovom ulicom gde se sada nalazimo, ulica Carice Milice, dužina je negde oko 130 metara. Iskreno nismo planirali baš sa ovom ulicom da krenemo u ovoj sezoni, ali zbog česti kvarova imali ih i čak 7-8 i gubitaka u mreži, jednostavno smo odlučili da ovo bude prva ulica koju ćemo raditi. Ja mislim da ćemo relativno brzo, možda najviše za desetak dana ovamo potpuno završiti sve radove, a vrednost investicije je negde oko milion dinara. U ulici Carice Milice biće zamenjen glavni vod u dužini od 130 metara i svi priključni vodovi kod spajanja cevi koristi se najsavremenija tehnologija koju je javno preduzeće vodo i kanalizacija među prvima u Srbiji počelo da primenjuje još pre deseta godina. Tokom građevinske sezone paralelno će raditi tri ili četiri ekipe. Već od ponedeljka počinju radovi u naselju Đeram i selu Krupac. Prva ulica sledeća posle ove je ulica revolucionalnih sindikata, već od ponedeljka ćemo tamo krenuti da radimo. Ono što nas očekuje je dosta aktivnosti u selima, znači opet već od poneljka ćemo krenuti da radimo deonicu od Krupca prema Trnjani, to je negde oko 3 km dužine vodovodne mreže, čeka nas iste takava aktivnost i ne zameni vodovodne mreže od Krupca prema Velikom celu i kao što vidite želimo da damo jednu veću sigurnost u vodosnom kada je kružni put u pitanju. U prošlog leta smo imali nekoliko dana problema, mreža nam prolazi kroz njive, jednostavno ne možemo da otkrijemo ponekad kvarove i sve je to izazivalo povremene probleme. Želimo to pre ovog leta je da preupredimo. Na svim gradilištima posle zamene vodovodne mreže ulice se vraćaju u prethodno stanje, tako da Nikolić očekuje da će posao ulici Carice Milice biti završen najkasnije za desetak dana.